Edesa. Jer odlazim iz Srbije i dolazim na najjači pogled na celom YouTube. Ovo ovde je moj novi dom. A ovaj ovde pogled je potkovan najjačim streamovima na Balkanu. Internet direktno povezan, najnoviji laptop sa ono brutalnim performansama. A gde drugo nego na glavnom Gulbinito kanalu sutra? A gde otišao, ne mogu skontam. Od 20. U Dubaji? Brate, Novi Sada vodi. Šta kažete, a prije imamo Goldenita što streamuje u Dubaju, a ilegalno je promovisati kocku u Dubaju. Da ga privedu na, ono, 3 mjeseca, brate. Šta kažete, ljudi, a 600 lajkova i prijavljujemo Goldenita da ilegalno streamuje kocku u Dubaju. 1.00 od 9 uveče u subotu pomeramo granice za streaming, ljudi. Dovodimo nešto novo. Što niste videli na... Pomeramo granice za streaming, upalio live na drugom mjestu, ludila mozga. Ajde, Karlo, se teruj. Koliko si ti glup? Borazero, koliko si ti glup, Tera? Koliko si najglupi šampinjon? Ajmo svi u četu za najglupi... Jedan u četu za najglupi šampinjona svih vremena. Šta ćemo drugo očekivati? Naravno da hoću da se vratim u punom sjaju, ukoliko je ovo next level, nešto najnovije kod nas. Napišite dolazim ko dolazi na live sutra, koliko će nas hiljada biti, baš me zanima. A sad, ajde, čekaj, polako, ajmo. 500. Rekao je koliko će nas hiljada biti, ja kažem 500, ne više od toga. 500 hiljada. Nego 500. Aha. Veći na glavnom kanalu. Dolazim na live sutra, koliko će nas hiljada biti, baš me zanima. Znam, ljudi, ni vama sad ništa nije jasno, ali tu smo na aerodromu smo, pa dozvolite da vam sve objasnim, naime, ovo... A zar treba viza za Dubaj, Ljubavi? Ne, što? Znaš, veli, Kenjao, dobio sam vizu, kao da je dobio, ne znaš... U Dubaju, ali... Nekako mi je djelo... Ne, treba, ja mislim. Ne treba viza za Dubaj, ja bio. Ovo je... Ovo ovdje je avionska karta u jednom pravcu. Ne znam kad ću se vratiti. Vidiš što mislite, će da mu seru usta u Dubaju? Ili samo čovak? Kad ću ostati, ali odlučio sam da napravim nešto dosta drugačije. Pođite sa mnom. Treba ljudi da doplatim oko 50 eura. To što nosim stvari, imam brda stvari, ali nema veze. 50 eura? Vaš brat je odlučio dosta više da se streamingu posveti, jel tako? Pravit ću live svog života. Sutra već, 9 uveče kreće. Znači, vidjet ćete moj život, vidjet ćete moj samostalni život. Idemo polako prema check-inu, pričat ćemo... Ludilo, samostalan život, tebra čovjek kupio Mercedes od 30.000 eura. Otplaćuje ga na rate. I nije se odselio, nego živi kod Ćaleta, tebra, i pravi orgije sa njim. I onda je kao samostalan život nešto impresivno i nešto wow. Čepovi. Šta se sve izdešavalo u posljednjih mjeseci i po dana, dosta stvari se promijenilo. Mislim, znate šta je u stvari fora? Dosta stvari se promijenilo, samo Kosovo farno. Kontakt da ćete kroz live streamove za promjene dosta više upoznati, onako nekako. Družit ćemo se, bit ćemo realni. Jeste, upoznat ćemo, vidjet ćemo da je još veća slina, buraz. Iskreni, upoznat ćemo se zajedno, ajmo, idemo na odlog. Brate, koliko sam para ljudi uložio u sve ove, znate koliko sam u ovu uložio? Skoro 1000 dinara košta. Ali ljudi... Flexu je previše, buraz, ono jede tortilje od 1000 dinara, buraz, ono... Jebo... A mi nemamo šta da jedemo od tebra i gledaj šta on radi, buraz, blaština. Ima jako puno opreme, znači, ono bukvalno brda stvari nosim, mnogo oprema za streaming, sve tako. Vidjet ćete kako će to svi izgledati, jako sam uzbuđen, vidite da su to iskrene emocije, što bi se reklo. Oba. Moram nešto da prezalogaj, nisam danas jeo, brate. Brate, za 1000 dinara... Ja neću puno da tupim ovde kao na aerodromu dok sam dočilom. Idemo polako u avionu, egzotičnu destinaciju. Ljudi, jel ima klip gde Goldenito ili Simi ne jedu u jednom klipu? Majke mi buraz. Jeste vidjeli ovo jebote? Ovo je meni interesantna stvar što je Simi uradio. Te bravo. Jeste vidjeli da je Simi obrisao pola svojih klipova i koje je radio za dijela? Znači, on je radio daily upload i ostavio je 1, 2, znači izbacio je 30 klipova, ostalo ih je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Znači, 30 klipova koje je uradio, ostavio ih je 12. Zašto su ovo klipovi koji jedini nisu flopovali, svi ostali su flopovali i umrli. Koga prozivamo?
Sim je malo rekreativno. Pička raspada. E, i kako se zove, gde si Igi? Igi. Igi, htio reći Cigi. E, dobar si Fireplace poslao u... To je stio gus ja retar. Ne prekadaš live, bro, da priča neke ozbiljne teme. E, šta sam teo? Ne, ne, nego sam samo htio jednu stvar. Nije bito što je on obrisao te klipove jer su mu flopovali. Nije to sporno. Nego što je, se sećate koji je... Jeste copyright na paketiće. Zato što su Amerikanci dali paketiće. Mr. Beast je znati u jednom klipu dao paketiće i onda je hteo Mr. Beast da strajkuje i Simija što je ovaj dao paketiće. Copyright imao, rekao je. Ljudi... Kako su najivni? Nije imao copyright, nego ste mnogo najivni. A mislim vi koji verujete tu priču. Dobra, jeste copyright na dete, ono, bez roditelja, buraz. Šta pričate? Znači, copyright, na šta, Simi? Jeste, imao je copyright na 18 klipova, brate. Davo je paketiće, da, i ja sam ulupio strike copyright zato što imam pesmu paketiće. Koji ćete bukvalno skroz... Copyright na 18 klipova, da. Odjednom mu se stvaraju copyrightovi kada nema pregleda. A na ovim klipovima gdje ima preglede, nema copyright. Da. Važi. Nikad ne znaš da li mu je neko rekao da obriše da neko ne bi dirao tu decu. Ne je, zato što ih je cenzurisao sve, brate. Da, i respekt što mu je ono... živ kanal posle 18 copyright strajkova, brate. Respekt, stvarno, brate, ludilo. Celu ćemo istražiti, znači kao da ste tamo već putom... Tečno mu radi u YouTube-u, verovatno, pa se izvuka. 15 minuta polećem, 5 sati se leti i... Šta je ovo, koliko indijaca, morate? Šta je s ovim indijacima? Okej. Avion je prepun, znači... Imamo avionu, kao prepun, baš je prepuno. Jesi vidio da je Amir Hadžić na nanogici? Nisam tero, što? Prde ljudi, vidite. Kao i svaki put kad sam u avionu, znači snimam uvek u WC-u, ali neću ništa ozbiljno da pričam dok sam u WC-u, kad budemo stigli hoću, nego treba se da... Koji temra, koje proseravlje. Svaki put snimam u WC-u aviona. To mi je ono najjači kontent, bret. Samo... 1000 eura. Utaja poreza. A i treba, brate, kad je retarčina, brate. On se kuči kao, ja neću da platiš. Šta bre, nećeš da platiš? Plati bre, ne seri bre, moj munčino jebat. Šta je povileno? Znam da vam, brate, Kenja da neće plaća porez, već ono 5 godina, ono, unazad, brate, retar. Ma bre, boli me bre, kurac je ovo, dakle. Ma boli me kurčina, daj makni mi ovoga, jebat. Zabole me kurčina. Ma boli me kurčina.